Ne znam koliko puta mi je gost bio u studiju Miloš Šobajić i baš sam jako volela kad god ima izložbu ili kad god ima neki događaj da dođe ovde i da se ispričamo, zato što je bio takav čovek da kada dođe kod nas, a mi smo već u studiju 3 ili 4 sata, jaka su svetla, mnogo razgovora, umorni smo, on nas potpuno regeneriše svojom energijom i svojim pristupom. I moram da priznam da smo mi stvarno zloupotrebljavali, ali u dobre svrhe, tu njegovu snagu. Jedan razgovor mi je ostao u sećanju, zato što sam ga vrlo onako privatno, možda malo drsko pitala, a kako je ta neka osoba za koju su mediji pisali da je u velikoj ljubavi sa njom, a on je rekao, to uopšte nije istina, Maja je ljubav mog života. Zato sam je ostala upitana u stilu, ko je sad Maja? Ništa mi nije bilo jasno, jer mediji ništa još nisu znali, ovo je Maja. Ovo je žena koju je Miloš Šobajić najviše voleo. Majo, profesor dr. Maja Izquierdo, da ne manjka onoga što je zvanično predstavljanje. Juče kad sam vam ispričala telefonom, kako su vam bila razmišljanja? Ste vi bili svesni koliko je on vas voleo? Moram reći da jesu. Srećna žena? Srećna žena, da. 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 Mislim da to je ljubav koja, nažalost, retko ko doživi. Mislim, sam imala ogromnu sreću da prođem baš tako nešto. I ja mislim da ste baš bili srećna žena, što nikad nisam čula ni doživjela, a s njim sam i mnogo pre toga razgovarala i na te privatne teme, da je neki muškarac za neku ženu bez ikakvog ustezanja o tome pričao. Jer takav bio u svemu. Jer stvarno bio tako prirodan i otvoren. Apsolutno prirodan, otvoren, sa svima je bio jednak, nema veze da li neko se bavi ovim poslom ili onim poslom, on se susretao i sa prinčevima evropskim i sa ljudima koji prodaju na pijaci ili bilo gde. Status i klase nisu bili bitni. Znači, apsolutno nisu bili bitni. To je ono što možda je najdivnije kod njega. U stvari, najdivnije kod njega je ta neka dečija duša koju on imao. Koju zapravo je, mislim, da ima i dalje. Do kraja? Da. Ima i dalje? Nema kraja. A nije sa nama, je li ima godinu dana već? Tačno godinu dana. Tačno godinu dana. Zapravo, godišnjica je pala na pravoslavni Uskrs. Korona? Korona, ali ja bih rekla da su zapravo to bolničke bakterije. S obzirom da u sobi u kojoj se on nalazio, nažalost, niko nije preživao. To se lepi jedno na drugo u stvari. To se lepi, pa dobro, to je kompromitovan imunni sistem i u momentu kada uđe tamo gde nije čišćeno. S obzirom da je pandemija bila, pretpostavljam da je bilo jako komplikovano sve to, nažalost, u toj sobi niko nije preživao. Koja bolnica bila u pitanju? Dragiša Mišović. Da, a Dragiša Mišović, recimo, ima odličnu statistiku preživljavanja najtežih pacijenata i čak jedno vreme važio za elitnu bolnicu koju je čak teško ući i ako tamo nisu uspeli da ga spasu, onda je to definitivno bio taj trenutak kad je on morao da ode fizički, ali šta bi on bio, evo, za godinu dana? Šta je Miloš bio u stanju da uradi za godinu dana punog zdravlja? Kako je izgledala jedna godina vašeg života? Evo, sad ću vam reći ovo poslednja godina, da kažemo, ta 2021. koja je za njega trajala od januara do kraja marta, da kažemo, kad je otišao u bolnicu, ali u tom periodu uspeo je da napiše 2 knjige, da izda 2 knjige zapravo, da ima 3 ili 4 izložbe, ako se ne varam, možda i više, da ne znam koliko intervjua, da otputujemo na 1 000 000 mesta, to je čovjek takve jedne neverovatne energije da ja moram priznati da sam se pored njega osjećala kao da imam jednu 100 godina više, recimo. To je bilo interesantno. Da, to je strašno interesantno. Za njega uopšte nismo znali koliko ima godina, mislim. Ja kao nešto celog života, od kad znam za sebe, Miloš Šobajić je bio ime i bio je veličina i onda kao stvarno čovjek se zapita koliko ima godina. Da, kad mi dolazi u studio, mogla sam da se kladim da ima 50-ak, recimo. Da, da, da. Meni je interesantno što on delao kod je svake godine sve mlađi i mlađi. To je meni bilo onako kao... On bi rekao hvala Maji. To znam sigurno da bi rekao da je to zbog vas ili zbog tebe, kako god. Zašto smo se mi u stvari danas ovde našli pred svima vama? Zato što će biti otvorena u sredu, je tako? Tako, u sredu. Izložba velika. Gde? Šta će biti izloženo? U Domu vojske u 19 časova, znači to je 11. maj, biće otvorena izložba Miloševi slika, ali i nekih intimnih njegovih predmeta, da kažemo, i Amajlija. Beogradska publika će se po prvi put susreti sa nekim slikama koje nikada nije imala prilike da vidi u Beogradu. To su slike koje idu od 70. godina
prošlog veka, jel, pad sve do njegove poslednje slike koju je započeo samo par dana pred odlazak u bolnicu u svom improvizovanom ateljeu koja je zapravo bila naša kuhinja. Mm-hmm. I to je slika koja je onako izuzetno bolna i teška, on se jako radovao njoj, međutim, to su samo neki, da, samo neki početni potezi, da kažem. Nije dovršena. Nije dovršena, da. Zašto je vaša kuhinja bila njegov privremeni atelje? Pa Miloš, nažalost, nije imao atelje u Beogradu. Stvarno? Da. Miloš Šobajić nije imao atelje u Beogradu, ali zato je imao Picassov atelje u Parizu. Nije imao, dodeljen mu je atelje dok je bio u bolnici. Eto. Tako, jedan apsurd životni. Posle svih tih godina. Stvaranje. Da li treba da kažem koliko beznačajnih i besmislenih ličnosti i lenjivaca drži prestižne lokacije u Beogradu kao svoje atelje. A Miloš Bajić nije imao atelje. Nije imao. I gde mu je dodeljen na kraju atelje? Na Kosančićevom vencu, međutim, s obzirom da nas je on napustio, od toga naravno nema ništa. Gde čuvate njegove slike? Kakav je status njegovih dela sada? Šta je sa tim, mislim, hoćete praviti neki legat, jer postoji ideja za nešto... Naravno. Nešto veće i dugotrajnije od ove izložbe. Naravno, kako da ne. Legat je u pripremi, on će se zvati savremena scena Miloša Bajić, koja će se nalaziti na Topličinom vencu 11. On je to zapravo već pokrenuo, 2019. godine je i, da kažemo, poklonio neke slike gradu, koje treba da budu slike koje će se nalaziti u legatu. Uh-huh. Legat se sada renovira, rekonstruiše, pravi, da kažemo, ali to je bilo dosta nekih peripetija koje su postojale iz ovog ili onog razloga, onda naravno korona, pa eto, onda sve stalo. Ja se nadam iskreno da neće biti nikakvih problema i da će to da zaživi, jer to je bio njegov san i to je imao i san. Da. Maja je ostala bez očeva, ali ekran je dovoljno veliki da Maja vidi. Vidim. Ostao sam bez očeva. Ovo je amazonska narukvica koju je dobio od moje majke. Mi smo trebali se venčamo u Amazoni. Moja majka je odatle. To je narukvica ljubavi i venčanja, koju on nikada nije skidao i vratili su mi je u bolnici Dragiša Mišović. Od čega je? Šta simbolizuje ova narukvica? Ovi čvorovi koje vidimo ovde simbolizuju ljubav, zdravlje, blagostanje i sreću u ljubavi. Jesu vam radili svi ti čvorovi? Radili smo. Bili srećni? Mi smo bili izuzetno sreći. Ja moram reći da ja nikada nisam bila srećnija. Onako možda je neobično da neko sa tek 40 godina počne da živi sa nekom drugom osobom, to je bila moja priča. Miloš je govorio da je po prvi put u životu srećan, to mi piše u svojim memoarima. On je to meni rekao, Majo, kunem vam se, on je to meni rekao u televizijskom studiju, kad su kamere bile ugašene, da se njemu tek sada, tada, to je koliko imao 70 godina u stvari kad ste vi počeli. Skoro, da. Da. Kad ste vi počeli zajednički život i vezu, da tek počinje da živi. Ja sam bila... Moram da kažem, to je priča... Malo skeptična. Ne, naprotiv, zato što sam njemu verovala i zato što sam znala koliko mu se žena baca pod noge i koliko može da bira svega. Mm. Onda sam znala da ako on kaže da je to, da to zaista jeste to. Jel slikao dok ste, da kažem, bili u nekom svakodnevnom životu? Jel on neko koji je morao da se osami i da slika ili je mogao... On da ranije uvek morao da se osami, a ovako smo radili zajedno. Ja sam tu bila... što on kaže, njegova muza, jel? Ali sam takođe povremeno pomagala, da kažemo kao neki šegrat koji je bio tu, koji mu pomaže oko ovoga i onoga. I ono što je lepo, iako je taj brak zapravo gledan ovako, kratko trajao, međutim, nije stvar u kvantitetu, već u kvalitetu, mi smo provodili svaki dan po ceo dan. Ja sam mislila nekada ranije da nema šanse da provodim toliko vremena sa jednom osobom, jel? Međutim, sa njim je bilo uvek nešto novo, nešto prelepo, prepuno ljubavi. Bilo zanimljiv sagovornik, vrlo zanimljiv čovek, onako, dok se ne razmini nekoliko rečenica, neko bi ne mogao reći teatralan, ne, on je bio autentičan. On je bio autentičan, on je bio da. Bio je toliko prirodan i to je ono što sam volila. I to ono što sam već spomenula, da ima tu dečju dušu, toliko nešto mi iskvareno, nekako nevino, jel? To se vidi na slikama, u stvari. Njegove su slike, mislim da bi čovek došao do ovog stadijuma
da kažemo, abstrakcije, mora da bude ozbiljno dobar umetnik i u onom, kod njega nema toga da je preskočio, dakle, on je bio dobar realista i razne je pravce prošao umetnosti. Šta je on u stvari na svojim slikama nama poručivao? Kad vidimo te boje, te pokrete, tu silu, šta nam kaže umetnik? To su uglavnom neke skrivene poruke, i sama izložba se zove Sublimacije Miloša Bajić. Znači, tu ima nekih skrivenih stvari, nekih njegovih i strahova i težnji i trauma, jel tako? I želje se njegovi. Kako da ne? Da njemu život nije bio bajka? Nažalost ne. Stvarno? Nažalost ne. To je ono što svi misle. Svi misle da je Miloša Bajić imao bajkovit život, užasno puno novaca, međutim on je čovjek koji se strašno borio, koji je imao jake i uspone, ali i užasne padove, gubitke i tako dalje. Nije uopšte bilo lako da opstane u Parizu sa samo par hiljada dolara i da izdržava sebe i svoju tadašnju suprugu. Život je bio jako težak. Čak nedavno sam čula od brata njegove prve supruge da su tako živeli, da su jedno jaje delili na pola i to im je bio ručak. Tako da postoje neki... Dobri ste odnosima i s tim delom porodice? Kako da ne, sa njima sam u sjajnim odnosima i to je porodica koja mene jako podržava i razume. I razume kroz šta prolazi. Kroz šta prolazi? Prolazim kroz sve ono što se prolazi kada izgubite nekog kog najviše volite na svetu, ali i kroz neke druge neprijatne situacije o kojima ne bih sada pričala, koje oni jako dobro razumeju i to su kao velika podrška. Je to otimačina za njegovo delo, jel? Sve znate. Ne znam uopšte. Čak na reč ne znam, samo pretpostavljam. To sam prvo pomislila. To je, daj da kažemo, neka klasična priča, pretpostavljam se sa svima dešava, jel? Mnogo toga se neprijatnog dešava, tako da su tu boli i borbu, ja moram da izvodim sa samom sobom zbog takvog gubitka i da on bi volao da nastavim dalje i on je nastavio dalje kad je imao svoje gubitke, jel? I što kaže, on je bio kao Feniks, uvek se rađao iznova. Mislim da to je jedan put koji treba ja da sledim, ali naravno treba da prihvatim da postoje ljudi koji možda imaju neke svoje probleme. Mislim da nisam niko ko treba da osuđuje bilo koga, tako da, eto, dešava se što se dešava, mislim da je to normalno. Na početku to bilo sve onako šokantno za mene, ali shvatam da je to nekako u ljudskoj prirodi, jel? Od otimačina pa nadalje. Ljudi su predatori. To bi ovaj vaš amazonski deo porodice mogao vjerojatno i bolje da odslika. Tako je. Da kažemo samo mama je iz Južne Amerike. Koliko je tamo... Jesu li tamo ljudi neviniji? Manje... Manje alavi? Manje agresivni? Manje agresivni. Stvarno? Agresivnost postoji. Naravno, moramo da posmatramo onako... Sva ta amazonska plemena su bila jedna priča dok nisu došli konkvistatori, jel tako, a onda su postali druga priča jer su morali da se bore za svoj opstanak i za svoj identitet, zato što im je identitet urušen, zato što im je dato da budu ono što jesu, jel, zavaljeni im je jezik, religija, sve ostalo. Danas čak se susrećemo sa tim da im se religija, odnosno duhovnost, otima. Prvo je bilo zabranjeno, a sada... hajmo da zarađujemo na tome, jel? Nažalost, toga imaju Srbije. Što bi rekla konstrakta, nemam šamana. Tako je. Da polupismene osobe danas imaju šamane iz Južne Amerike. Jeste. Šamani iz Južne Amerike koji su ovde beograđani. Ma naravno. Ma naravno. I takođe polupismeni, ali to dobro, to vrlo, kako bih rekla, vređa vaše znanje i vaše poreklo, ali iznad te priče i to je sasvim okej da ljudi rade šta god hoće. Ali se prepoznaje dobro koja je autentična. Pa dobro, mislim da svako na kraju odgovara za svoje ponašanje, pa i za svoje snoviđenje na kraju krajeva. Jel verovao Miloš u život posle smrti? Jeste. Stvarno? Da. Mi smo imali jedan događaj, doživljaj. Prvo je on meni rekao, mi smo se upoznali 2006. godine i prvo stvar koji mi je rekao, mi se poznajemo već milion godina. Ja sam rekao, Bože, ovaj čovjek nije normalan. Iako sam ja da kažem iz tog nekog filma. I onda je insistirao na toj priči, ali da ne zna odakle me zna. I onda smo 2016. godine završili na nekim žitnim poljima. On je često sanjao žitna polja i sanjao jednu ženu u kovrđave kose sa kojom je on
ljudi s kojima živi, s kojima je srećen. Mi smo završili tamo i neverovatno, sad možemo reći da je mistično iskustvo ili da je ne znam nija šta, oboje smo počeli da plačemo i da prepoznajemo gde nam je bila kuća, gde je bilo ovo, gde je bilo ono. Tako da mislim da za sve postoji razlog zašto se nešto dešava i da upravo i to pokazuje da godine ništa ne znače ili statusi ništa ne znače i da ljudi žive tako učaureni u nekim filmovima, u nekim kalupima, jel? Misliš da je život ono što nam je servirano. Da, interesantno je kako za vas niko nije pisao i niko nije pričao Miloše Bajić i njegova, ne znam, 30 godina mlađa žena. Dakle, to kad, mislim, ljudi daju medijima ono što žele da se njima priča i piše, to nekom bude jasno. Kad neko to potencira, to znači da taj neko hoće to da potencira, što dovodi i u pitanje ljubav prema partneru, ako je, i da li je uopšte iskrena, ako se to nudi, kao vidi, ja sam toliko mlađa, to kod vas nije bio slučaj, kažete, osjećali ste se starije od njega. Jesam, da. Jednom sam izjavila nekim mojim prijateljima, ja, Miloš je najmlađa osoba s kojim sam ikad bila, onda sam oni pitali, a čak i ovi drugi su imali preko 90. Mislim, ljudi ne razumiju to. Ma da, naravno, koga je ikad sve razume. Htela sam da vidimo i ove slike, zato što se tu vidi koliko je bio... E, sad ja bez sočiva... Nema veze. Vidim. Da, pratimo katalog polako. Dakle, od... 70-ih. Aha, pardon. Od 70-ih, da, to je u redu. Od srednje, od 70-ih njegovo delo, gde se vidi i to majstorstvo, gde nema toliko, rekla bih, tog impulsa, nego se prosto... Nema, ali tu se takođe vidite njegov grč, bar ga ja vidim. To su slike gomila, gomile su uglavnom prikazane, odnosno govore o tom njegovom strahu u Parizu. S jedne strane je bio opčinjen i presrećen što je tamo, a sa druge strane imao je strah kako će da opstane, jel? Da. Kako će da izdržava svoju porodicu, kako će da živi, jel? Logično, kako će da stekne neko ime i tako dalje. I tu su prikazani često, oni koji budu došli na izložbu, nadam se da ćete i vi biti, vidjet ćete i neke slike na kojima se on pojavlja, znači njegov autoportret u toj gomili, te izgubljenosti, on ima strah da će postati klošar možda, jel? Jer su to ljudi koji traže svoj put, gube se, ima ih puno u Parizu, ima toliko puno ljudi, toliko puno umetnika koji dolazi i koji traže neku sreću, jel? I traže neku budućnost, ali... Svi hoće isto, ali redko ko zaista i opstane. Da, on je uspeo i to je jako važno, dakle imat ćemo veliku privilegiju. Ja znam da ste vi ovu izložbu, da ste je vi izneli, u stvari, vi lično, Majo. I to je nešto što, ja verujem da on ume da prepozna, gde god daje i da kaže hvala na svoj način, vidjet ćete verovatno te male znakove na putu sve vreme, ali za sve nas ostale bit će dovoljno vremena, ja verujem, koliko traje izložba? Od srede 11. maja pa do... Od srede 11. maja pa do 2. jula. Dobro, to je mjesec i po dana. Više od mjesec i po dana. Više od mjesec i po dana i bit će vođena izložba. Isto, znači 11. juna i 2. jula bit će razgovora baš o njegovim radovima i svemu tome što možemo tamo da vidimo. Mislim, treba napomenuti da izložbu organizuje Ministarstvo odbrane, naravno, čim se nalazi i u Domu vojske. Svakim čas, zaista, stvarno su se fantastično potrudili. Ovdje je bilo jako puno pomoći, moram reći, koja je onako dolazila nijedkuda, jel? Tako da izložbu zapravo organizuju oni, na čelu sa gospođom Jelenom Knežević, koja je viši kustos i načelnik galerije. I tu sam ja, jel? Kao organizator, zajedno sa njom, odnosno kao predstavnik udruženja Miloša Bajić. Miloš i ja smo to udruženje osnovali krajem januara 2021. i ovo je prvi put udruženje javno nastupa. Lepo. Što ste se aktivirali, nažalost, sad mnogi bi rekli koliko je to bilo godina, 1944. godište, 2021. pomozitim, 77 godina. Da, ono su 76 nije šnapravo, je krajem, često se u medijima nalazi i piše da je on rođen 45. godine, zapravo on je registrovan u Beogradu 45. godine jer je rođen na Papuku sred rata i majka ga je uvela u Ćeban i jedina od 40 beba koje su preživele i peške ili kako se snalazila preko Mađarske dovela ga je do Beograda. Tako da on imao tu žeć, tu strast, tu snagu i volju za životom, neverovatno, što se vidjelo od rođenja.
Beskreno hvala Maja za ovaj razgovor. Ja sam ga stvarno dugo želela, zato što od kad je otišao, toliko je toga ostalo nedorečeno, nedovršeno, kao i ta slika. Toliko sam se nadala da ćemo imati intervjua. Ima ih na YouTube-u koliko god hoćete. Različitih prelistavanja i gostovanja kod nas u studiju. Inače, nije Miloš Šobajić bio baš tako lak gost da ga sad kao pozovete, kao je može da dođe. Nije to bila nikad laka priča sa njim. Bio je prilično ekskluzivan gost, ali naša sreća je da je voleo ovdje da dođe. Njegova supruga, profesorka univerziteta i doktor nauka, Maja Iskjerdo, bila je moja gošća i vidimo se na izložbi u sredu u domu.